je mnogo duže, ali prosto imamo ljude koji, kojima je teško da prepešače 50, 100, 200 metara do pekare, do trafike, da kupe cigarete, nego se parkiraju tamo gde njima bukvalno najlakše. Imamo ljude koji se parkiraju ispred kafića zato što žele da se dive svom četvrotočkašu dok ispijaju kafu, a recimo zbog toga ne može da prođe vozilo hitne pomoći ili vatrogasno vozilo. Naravno, svi oni polaze od toga da neće to baš njima da se desi, međutim, kada se desi, onda nastaje problem. Imate bulevare sa dve trake, gde su uloženi ogromni novci, ogromni napori da tu postoje dve trake. A onda vi dođete i parkirate ispred pekare i tu više nema dve nego jedna traka. Dakle, vi ste nekoga usporili da dođe na posao, potrošilo se više goriva, tu se stvorila neka gužva, neka buka, samo zbog tih vaših dva minuta ispred pekare. To prosto nije dopustivo. I ne samo to, evo Mladene, ti si stvarno bio na toliko mogućih uviđaja, video si sve i svašta kada su u pitanju te saobraćajne nesreće. Koliko puta se desilo da baš parkirano vozilo na mesto gde mu nije mesto, tako da kažem, je bio uzročnik neke nesreće? I koliko je bitno da vozilo hitne pomoći bude najbrže moguće na licu mesta? Pa evo, ovo je najvažnije što si rekla na kraju. Apsolutno da dežurne službe i hitna pomoć i vatrogasci stignu na lice mesta. Žao mi je što ima ljudi koji su na svu sreću u manjini, moram da kažem, koji apsolutno misle da je njihov grad, da je njihova ulica i da oni svojim automobilom mogu da rade šta god hoće, da usporavaju hitnu pomoć, namerno, moram da kažem. Bilo je takvi slučajeva i kažu mi ljudi koji voze kombije hitne pomoći i kažu mi ljudi koji voze vatrogasne kamione, da ih čovjek u retrovizoru vidi i da su ta vozila vatrogasna i hitna pod rotacijom i namerno da neće da se skloni. Meni nije uopšte jasno šta je u glavama tih ljudi koji se tako ponašaju, da li oni misle da se njima nikada nešto neće dogoditi i da oni mogu tako i trebati da se bahato ponašaju. Ja ne želim da se bilo kome, bilo šta negativno dogodi, naprotiv, svima želim sve najbolje, ali jednostavno ipak pojedinci bi trebalo da se zapitaju šta sutra ili šta preko sutra zbog svog bahatog i bezobzirnog ponašanja prema drugim.